Na ciklo svet, piši na kapu šta piše. Može, a o ciklo svet, može. Ciklo svet. Pozdrav za ciklo svet. Čekaj, majstore, kako se zoveš ti? Ivan. Pa imaš i prezime, bre. Prezime, zovem, imam 300 prezimena, kako hoćeš. Ristić. Pozdrav od Ristića. Dobro. E, divote, vidiš kako ima. Dakle, samo čekaj da se bre, ja vidim malo. Gde si bre, Goci, kako je? Čekaj, samo. Kod Ristić, bre. Kod Ristić. A Ristić, bre. Dobro. Samo nemaju majonez. Čekaj.